Slučaj Mateja Periša digao je ceo region na noge, a agonija o njegovom nestanku traje danas, nešto više od 3 meseca. Za ovaj period Matej je mogao drastično da promeni svoj izgled u slučaju da nije upao u Savu kobne noći kako se spekulisalo. Maja Jovanović je izbirala za borbu protiv trgovine ljudima koja se kroz svoju karijeru susrela sa raznim situacijama, što nestanaka, što otmica ili kidnapovanja, kaže. Mi smo govorili o nekim smernicama kada je Matej u pitanju. Mnogi su izgubili nadu da će biti pronađen, ali ne treba da gubimo nadu jer imamo nestale osobe pronađene posle 3, 5 ili više godina. Skoro je bio slučaj u Hrvatskoj kada je čovjek pronađen nakon 30 godina u Španiji, kaže sagovornica. Kada neko želi da nestane, on to isplanira tako da ode i da ga više niko ne pronađe. Isto je sa otmicama. Kada se planira otmica, planira se da se oteta osoba nikada ne pronađe. Osoba koja želi da nestane, svesno će to uraditi i pronaći najbolji način da to realizuje. Specifična je tematika. Muškarcima je lakše da promene lični opis iz nekoliko razloga. Maja nam je objasnila kakve promene mogli da učimo na Mateju, a također napomenula šta je ono što je za njega karakteristično i nepromenljivo. U slučaju Mateja Periša, ako se vodimo vremenom nestanka, prošlo je skoro 4 meseca. Moramo uzeti u obzir da je muškarcima lakše da promene lični opis. Dovoljno da pusti kosu, bradu i stavi naočare. To je odmah treća osoba. Međutim, boja očiju, koja je kod njega karakteristično plava, i visina od 180 cm su nešto što je karakteristično za njega. Važno je da pomenuti još jednu stvar. Svaka osoba ima potrebu za osmehom. Matej ima upadljiv razmak između zuba, što bi mogao da bude i jedan od najvažnijih detalja da ga identifikujete, zaključuje ona.